Drago mi je što ćemo danas najaviti, to jest pričati o novoj knjizi Zorana Kneževa. Dugo smo je očekivali, ajde da kažemo dugo, negde smo je najavljivali u prethodnim emisijama. U pitanju je knjiga Vojvodina kazivanja i sećanja. Šta sve možete da pronađete u njoj? O čemu je sve Zoran Knežev pisao? Šta je sve prikupljao? Evo, svih ovih možemo da kažemo 10 godina. Zorane, dobro jutro. Kako ste? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa evo, napokon, kao što smo obećali prvo kod vas, evo premijera, knjige prekruče... Prvo, hvala vam na tome i čestitam na knjizi. Hvala. Evo, obećali smo prekruče izašlo iz štamparije. Eto, juče sam ja onako je prelistao, pregledao, video da je to to. I evo, danas smo kod vas, da vašim gledalcima zaista, eto, i pohvalimo se i kažemo da je... Da je knjiga izašla iz štampe. Miriši na novo. Da, zaista mnogo interesantnih priča, upravo onako kako se i zove. Vojvodina kazivanja i sećanja. Sve ono što ste čuli i od drugih ljudi, ono što ste beležili tokom svih ovih, hajde kažemo koliko već, 10 godina, je tako? Pa sigurno 10, možda i pol godine. Tu su i legende i priče i sve ono što se dešavalo, istiniti događaji i naravno važni datumi za Vojvodinu. Kada pričamo o Vojvodini, bukvalno ste sve oblasti obuhvatili. Znači, i tu je i kultura, i tradicija, i legende koje su vezane za priče o zadešavanjima u Vojvodini, poznate ličnosti. Ne znam šta sve da nabrojim, bukvalno ceo život stane u jednu knjigu, ajde, tako bih se izrazio. Jeste, pa baš ste onako rekli u jednoj rečenici dosta toga. Trudio sam se da probam da obuhvatim što je god moguće Vojvodine. Generalno, priča Vojvodine je zaista duga i priča Vojvodine se ne može ispričati u jednoj knjizi. Ali ako čovek živi svoj život i piše i putuje i upoznaje predele na kome živi, onda zaista to radi sa nekim posebnim zadovoljstvom. Ja uvek kažem, Vojvodina je za nas Vojvođane sve. Od kulture, tradicije, kulinarstva, geografije, istorije, života. Znači, sve to Vojvodina. I staviti sve to u jednu knjigu nije ni malo lako. Tako da, zaista sam se trudio da svi predeli... Treba to sve ukombinovati, ukomponovati, da to predstavlja jednu celinu. Čime ste se vodili? Čime ste se vodili? Šta je tu bilo nekako ključno... Kada pričamo o ovoj knjizi. Evo sad ću vam reći, ja sam uradio prvu knjigu o Vojvodini, Vojvodina, hronike i legende. I nekako kad sam pisao tu knjigu imao sam u glavi trilogiju. Znači, ovo je neki drugi deo te priče o Vojvodini i ima građe i za treći deo i onako da tu završimo tu priču sa tim nekim, kao što ste rekli, misterijama, poznatijim likovima Vojvodine koji nisu bili toliko do sada medijski prikazani, o kojima se nije pričalo. Mislim, kad pogledate tu, imate priču o izvesnoj gospođici, nećemo da otkrivamo ime, u stvari gospođi koja je bila ljubavnica Franc Jozefa, a koja je jedno vreme živjela u Žitištu. Znači, onda imate priču o baronu Trenku, čuvenom baronu Trenku i pandurima koji je jedno vreme i ovde. Znači, trudio sam se da pronađem te neke likove iz prošlosti koji su, vidjet ćete jednog staparca koji je, evo sad je ova brza pruga železnica, koji je prvi železnicu na prostorima Vojvodine i Srbije, dobio je plemićku titulu u Austro-Ugarskoj monarhiji. Znači, potrudio sam se da te neke likove koji su manje bili do sada prezentovani i medijski prikazani, da ih prikažem na način i da ispričam prvak Ugarske u Rvanju, recimo, sa ovih prostora. Znači, ima dosta tu zanimljivih ličnosti. Također ima dosta zanimljivih događaja koje isto pričamo. To je ono što ja kažem, jako je teško, kad pišem knjigu, jako je teško krenuti, pa sad da li ćemo pisati o ljudima, da li ćemo pisati o događajima, da li ćemo pisati o mestima. Trudio sam se da podjednako bude i Banat, i Bačka, i Srem, onako zastupno. Na kraju knjige postoji hronologija događaja koji su bitni za Vojvodinu, što je veoma važno za sve nas. Negde trebalo bi u stvari da znamo šta se to sve dešavalo. Evo, od 1371. godine, to je prvi datum od koga se krenulo, da, Marička
bitka. Pa znate šta, nekako tu sam svojim čitaocima stavio na uvid sve bitne datume koji se vezuju za ove prostore. Mi pričamo o seobi Srba, bilo je dosta seoba Srba, pa imamo tu spomenutu svaku, bilo je dosta bitaka. Mislim, prošlost je zaista zanimljiva jer prostori Vojvodine su oduvek bili ono raskrsnica puteva gde su se sve vojske koje su išle sa istoka na zapad i sa zapada na istok prolazile ovim prostorima. Ako krenemo samo da su Rimljani na ovim prostorima, znamo utvrđenja na Petrovaninskoj tvrđavi, Bononija i tu u našoj bližoj okolini Novog Sada, samo da krenemo. Fruška gora, da. Fruška gora, mislim, od 3. veka prob, vinogradi. Znači, treba ispričati tu priču. Pa dolazak, ja kad kažem da je, tu ima zanimljiva priča o fruškogorskim manastirima, recimo. Dobro. Zanimljiva priča je, ja kad kažem da je na ovim prostorima, ne samo Fruške gore i Vojvodine, već na prostorima Slavonije, na prostorima ovih predela, bilo preko 500 manastira i crkava. A mi sad znamo za 16 ili za 18. Tu sam se ja trudio da kroz narodne legende, kroz narodne priče, probamo da ispričamo i da podsjetimo naše građanstvo na sve ono što je nekada bilo, a čega više nema. Bilo je preko 200 valjda i 20 vetrenjača u Vojvodini. Sad imamo, ne znam da li ima i desetak. Znači, posle Drugog svetskog rata vetrenjače se ruše onako. Znači, ja sam tu, ima jedno 30-ak fotografija starih vetrenjača. Probao sam nekako i taj deo Vojvodine da sačuvamo od zaborava. Onda priča o dvorcima, o građevinama, tim prelepim građevinama Vojvodine koji su građeni od 17., 18., 19. veka koji sad propadaju. Da probamo nekako da zainteresujemo. Jeste kronološki pisali? Trudio sam se da idem kronološki, ali znate šta, pogotovo kod dvoraca. Dvorce drži, lupam, 50 godina jedna familija pa proda drugoj familiji. Pa onda ta familija propadne, prokarte na dvorac pa dođe treba. Znači, trudio sam se onako da generalno da sve ono što je po meni bitno da spomenemo i da čitaocima prikažemo, evo samo dovoljan podatak, evo sad listate, preko 800 fotografija ima na 620 strana. Znači, na svakoj strani, evo ovdje vidite po dve fotografije. Da, manastir Jazak. Da, trudio sam se da... 1902. godine. Jeste. Zaista ima raritetnih fotografija. Koliko ste prikupljali te fotografije? Jao, to je zaista bio posao. Moram se zahvaliti i Dariju Samiju iz Muzeja Vojvodine koji... Falile su mi recimo fotografije manastira. Ja sam imao te stare fotografije. Ali fotografije manastira posle Drugog svetskog rata, kako su izgledali kada su uništeni manastiri, svi ti silni za vreme drugog... Što od NDH, što od Nemaca, što od komunista posle Drugog svetskog rata. I to mi je onako falilo. Onda sam zamolio Muzej Vojvodine i Muzej Vojvodine izašao u susret. Dobio sam zaista neke raritetne fotografije koje, da kako, da spomenemo Ivana Boba Bošnjaka, mog prijatelja iz Renjanina, koji je isto dao mi građu. Evo sad ste otvorili jednu stranu. Jeste. Priča o Lenki Dunđerski. Tu moram da se zahvalim. I njen originalan rukopis. Jeste, da. Jeste. To je interesantna priča što će čitaoci moći da pročitaju u ovoj knjizi. Znači, došli smo do, zahvaljujući doktoru Vladimiru Sakaču, koji je zaista ono... čovek koji prikuplja građu, staru građu, jeste da se bavi medicinom, jeste da se bavi istorijom medicine, ali čovek je posvećen istoriji ovog grada i ovih prostora. Evo, ovog puta ga pozdravljam, koji je dao, on je sasvim slučajno kupio na najlon pijaci jedan spomenar, onako stari spomenar, jer on kad je odlazio, već tamo ljudi, prodavci, znaju da on kupuje te starine. Kako u stvari sve prolađe svoj put, u stvari, da. Neverovatno. I Vlada sasvim slučajno kupuje i dolazi kući i listajući taj spomenar iz 1880. neke, nailazi na potpise Lenke Dunđerski, Jelene Dunđerski. Evo, ne znam da li to gledaoci mogu da vide kako to izgleda, ali vidjet će u knjizi svakako. Originalna pesma iz spomenara. Jeste. Ona je u spomenar napisala svojeručno jednu pesmu. Imate tu spomenaru i pesmu Laze Kostića, originalnu pesmu. Što je interesantno reći? Interesantno je reći da je Lenka Dunđerski ovu pesmu napisala pre nego što je upoznala Lazu Kostića.
Znači, ja tu sad citiram jedan tekst Pere Zubca, gde Pere Zubac opisuje zaista Pera Zubac je jedan od naših najboljih poznavalaca lika i dela kako Dunđerskih, tako i Lenke Dunđerski. I zaista će čitaoci moći u knjizi da pogledaju i da pročitaju neke zaista neobične i manje poznate stvari. Sama priča kad kažete Dunđerski, pa to možete pričati. Yes. I more drugih porodica, familija koje su držale zamkove, koje su držale dvorce. Dosta pažnje posvećujem dvorcu u Beočinu koji zaista onako nepravdom propada i svaki put izgleda. Ja sam došla do fabrike cementa. Jeste, pa tu je, znači, ozbiljna je priča ispisana. Beočinska fabrika cementa, da. Tu se moram zahvaliti Facebook grupi. Ima jedna Facebook grupa, sačuvajmo dvorac, Špicerov dvorac, Marijeti Dir i ostalim divnim ljudima iz Beočina koji zaista vode računa o... I trude se da što više ispričaju tih nekih neispričanih priča o tom Špicerovom dvorcu. Pa sam ja tu onda malo nadovezao priču o Beočinskoj fabrici cementa, jer Beočin, malo ljudi zna da ima tri dvorca. Jedan je današnja opština, drugi je stanica milicije i treći je dvorac, Špicerov dvorac. Znači, čitaoci će moći zaista da dođu do nekih priča o Dvorskoj bašti, priča u Sremskim Karlovcima, priča o Ilionu, o dvorcu Patrijarha Rajačića u Sremskim Karlovcima. Znači, trudio sam se onako da kao neki putopisac putuje Vojvodinom i da... Reklama za karlovačko vino, patrijaršijsko vino. Da. Zanimljivih stvari će čitaoci moći da nađu. Pazite, knjiga je, evo, ja kažem, meni ne treba bolji kritičar nego lektor kad pročita knjigu. E, to sam dala vas pitam, da li je neko pročitao već pa knjigu evo, i kakve su reakcije dovoljno, bile? Lektor kad je pročitao kaže, ok, ovo je super, a pogotovo ovaj grca moj što radi pripremu za štampu, kada je on kaže, toliko sam nekih novih podataka. Pazite, čovek koji... čitavu godinu čita knjige i slaže knjige, priprema ih za štampu i mora da ih pročita kad ih slaže. On kaže, toliko sam zanimljivih i stvari koje nisam znao pronašao u toj knjizi. Znači, to mi govori da je zaista knjiga dobra i znate šta, posle sedme knjige već ja sam osjećam ono, znate, kad vodite prvu emisiju pa ste nesigurni u sebe, pa druga, pa malo, već posle... Da. Pete, šeste, desete, već znate da li je dobra ili nije dobra. Ono osjetite, mislim, ja je već znam na pamet koliko puta sam je iščito nešto izmenuo. Da li je ona samo za Vojvođane, to je za ljude s ovih prostora, mislim s ovog prostora, ili će zanimati ljude koji možda ne žive ovde? Jako dobro pitanje. Već sam imao kontakte sa ljudima iz Rumunije, jer ja dosta ovde, pazite, pisati o Vojvodini. Ne znači samo ovi prostori. Nekad je Vojvodina, nekad su ti prostori bila i Baranja, nekad su ti prostori Banat je mnogo manji nego što je bio nekada. Imate dosta tih prostora koje ja obuhvatam. Sama priča o baronu Trenku, o čoveku koji je legenda Slavonije, koji je Trenkovi panduri čuveni, koji su, ali on bio jedno vreme u Petrovaradinu i učestvovao je u bitkama od Italije, Austrije, znači gde god je monarhija do Slovačke, do... Mislim, to su prostori nekadašnje Austrougarske monarhije, kome je pripadao i Novi Sad i svi ovi prostori. Tu ne možemo sad govoriti teritorijalno o današnjici. Tu u prošlosti ipak idemo malo šire. Tako isto imamo predivnu priču kad pričam kako se hrišćanstvo, pravoslavlje kako se širi. Pa idemo malo i do granica Rumunije, do Čanada, do nekih prostora koji više nisu prostori Vojvodine. Trudio sam se da, kao što vidite, i knjiga je na latinici pisana svesno. Zato što mi gro ljudi ne iz Srbije, već kaže možeš ti nama poslati, evo i Slovenije konkretno, možeš ti nama poslati na ćirilici, ali mučit ćemo se da je čitamo. Ako može na latinici. Zbog toga jednostavno, zbog mojih čitaoca sam morao da idem na... Mada su sve moje knjige na ćirilici do sada, ali eto, sad moramo komercijalno da razmišljamo takva su vremena. Dobro, hoćete možda prevoditi na neki drugi jezik? Jeste razmišljali o tome? Ja sam razmišljao. Čak imam tu neke i već...
predloge da iz svih mojih knjiga izvučemo srž Dobro. I da prevedemo, da napravimo jedno kapitalno delo i da prevedemo na engleski, da prevedemo možda na više jezika, jer zaista su to neke priče Novoga Sada i Vojvodine sa kojim grad Novi Sad ili pokrajina mogu da izađu bez stida i da predstave i svoje kulinarstvo, pa tamburaška muzika. Za turiste, recimo, koji dolaze, bila bi odlična jedna takva knjiga. Ma naravno, videli ste onu priču, to je enciklopedija tamburaške muzike. Recimo, odatle izvući srž i napraviti nešto i prikazati tradiciju ovih prostora kroz muziku, priču o najstarijoj tamburi. Pa ste, to je priča koja pije vodu. Trebali bi se tako nešto uraditi, da. Pa, to je za ljude koji dolaze, s obzirom da će u Novi Sad dolaze zaista veći broj turista i zbog 2022. godine. Ove korone, znate šta, mislim, evo sad otkrivamo još jednu stvar. Ja sam imao poziv od Sonje Damjanović i od prvaka Srpskog narodnog pozorišta da po mojim knjigama da se napravi jedna ozbiljna pozorišna predstava u Srpskom narodnom pozorištu o Novom Sadu, priča o kroz te moje knjige, da se više priča uvuče i da se napravi. I mi smo imali jedno, dva, tri sastanka, međutim, došla je ovo korona, došlo je sve ovo i to je nekako sve stalo. Ima zainteresovanih i za televizijske serije, jer su to priče iz prošlosti. Tu možete da... To uvek ostaje, da. To uvek ostaje i to uvek možete, pogotovo sada iz Vojvodine, sa dosta tih nekih likova koji su manje poznati, o kojima može zaista da se ispriča onako, priča o hajducima, priča o... Pa ja sad ne mogu da se setim, priča o obaveštenim službama. Ja uvek volim malo da se zakačim obaveštenih službi, o Dušku Popovu, njegova priča o čuvenom James Bondu, po kome je Jan Fleming snimao sve one filmove koje je živeo u Novom Miloševu, u Titelu, u Beogradu, u Dubrovniku. Znači, zaista jedna intrigantna ličnost gde sam pokušao onako da izvučem ono najzanimljivije što će biti interesantno čitaocima da pročitaju. Ja bih sad mogao nabrajati, vi pogledajte, to je 800 fotografija, svaku fotografiju. 600 i više strana, da. Ali mislim da sam uspeo onako ono što sam hteo. Vi ste zadovoljni. Ja sam zadovoljni. To je najvažnije. Najvažnije. Imate neki dobar osjećaj. Da, da je knjiga izašla iz štampe, da ne moram više, da je... Sad je vi čitajte, ja sam se... Dobro. Ja sam se način. Oni koji žele da je čitaju, mogu da vam se jave na vašu Facebook stranicu, samo na društvenim mrežama ukucaju Zoran Knežev. Google će ih voditi. Prepoznaće vas, da. Da, već me prepoznaju. Ja kad ono šetam gradom, nema ono već. Već si javna ličnost i onda je to već druga priča. Nažalost, još je nema u Laguninim prodavnicama zato što je tek izašla. I štampe, ja se nevam tamo posle praznika. Znači, vas mogu da kontaktiraju. Ovo je u stvari dobar i poklon za Novu godinu. Kako da ne? Pa već su, evo, juče su već bili ljudi i kupuju za poklone. Pazite, ja sam stavio akcije mojih knjiga i sada zaista ljudi mogu za neku cenu od buketa cveća ili od flaše pića da kupe ovakvu knjigu što ostaje, što je mnogo, mnogo, da, što je mnogo onako i ljudi se više obraduju. Znate što je meni tu najbitnija stvar? Evo, ja sad za 6 godina, 7 knjiga objavljenih. Da niko nije došao, da je došao do mene do kancelarije ili negde javno da me je prozvao, da je rekao, da je bacio, kaže, evo, ovo je glupost što si ti pisao. Znači, znate kad ste na javnom mestu, kad ste izloženi kritikama svih ljudi... Uvek će se pronaći neko ko će vas kritikovati. Najviše vas pljuju i kritikuju oni koji vas ne poznaju i oni koji nisu pročitali ništa od vas. A niste doživjeli to? Ne. I to mi je nekako najveća satisfakcija. Jer ja jednostavno samo ćutim i radim. Ne obazirem se ja puno. Ja čak više volim kritiku nego hvalu. Dobro, konstruktivnu kritiku, da. Ja više volim. Mislim, ja se onda... Ja kažem, meni nikada konkurencija nije problem. Jer mene konkurencija samo tera da budem bolji. Nažalost, sad već vidim da... Dobro, vi ne razmišljate o konkurenciji. Vi negde sledite svoj put, svoju priču. Ma naravno, ja sledim svoju priču. I ono što radite, radite dobro. I svako ko se bavi tim pozivom, ko priča i ko ostavlja zaista nešto za buduća pokolenja, ima po Vojvodin, ima Milan Stepanović, ima Ilija Tucić, ima zaista divnih, ima Ivan Bob Bošnjak, zaista divnih ljudi koji pišu o svojim mestima, o svojim prostorima i koji čuvaju od zaborava te neke
te neke priče Vojvodine i ja bih voleo da što više ljudi, jer toliko toga ima neispričanog. Videli ste za Novi Sad, što mislite tek za Vojvodinu i za čitave ove prostore? Da, mi smo svake nedelje negde jednu temu obrađivali i toga ima zaista mnogo. Mislim, a stvarno, Novi Sad je, pa evo, ako vam kažem da već, ja volim svakog prvog ili drugog da napišemo makar 2-3 retka svoje nove knjige. Sledeća koju planiram će biti uspomena iz Novog Sada i opet ćemo da se vratimo u Novi Sad i da ispričamo neke priče. Evo, jedna od tema, samo da kažemo slušaocima, gledaocima, će biti zaista interesantna. To će biti neki ljudi sa margine Novog Sada. Znači, to je Ćopica, to je Vilmoš Kauboj, to je Brica. To su neki ljudi koji su negde obeležili ovaj Novi Sad, ali su negde uvek bili onako skrajnuti. Pa ćemo mi se vratiti u prošlost, pa ćemo ići od Dobošara, Čistača, Cipala. Kako je Novi Sad? I taj sloj ljudi treba predstaviti i uneti ih u knjigu. Tako da trudit ćemo se da i dalje pričamo te neispričane priče Novog Sada. U svakom slučaju, dok nova knjiga ne izađe, mi čitamo ovu. Vojvodina, kazivanja i sećanja. Da, pričamo o njoj. Eto, vidjet ćemo pa tamo negde na proleće da krenemo opet možda sa par tema da ispričamo priču Vojvodine na jedan drugačiji način, o manastirima, o vetrenjačama, da svaka emisija ima neku svoju temu i da našim gledaocima to ovako lepo predstavlja. Zorane, hvala vam puno na predstavljanju ove nove knjige. Verujem da smo zainteresovali mnoge ovoga jutra i evo pozivam ako žele da nabave knjigu, da vam se jave. Zaista mnogo toga će imati prilike da nauče, da se možda i prisete neke stvari, ono što su čuli, ono što znaju, kako ste vi to pričali, pisali i na koji način ste napisali sve to što znate. Hvala i vama na pozivu. Zaista se uvek rado odazovem i zaista mi je prijatno kod vas. I evo, ovom prilikom bih samo hteo da čestitam svim ljudima koji danas slave katolički Božić, da čestitam Badnji dan i Božić, da čestitamo svima novogodišnje praznike i onda božićne praznike koji dođu. Eto, i da ovako, da uđemo u ovu novu godinu eto, sa nekim lepim knjigama, lepim stvarima, lepim pričama i da Bože zdravlja da se družimo i u 2022. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Nastavljamo dalje.